Ćao ljudi, ja sam Ljupka, a vi gledate moj Hot ID. Hot ID. Hoću da se s tobom pajam tu, ceo dan po krevetu, dok ne izgubimo sve pojmove o vremenu, onda opet sve u krug, prvi, drugi, treći put, teme koje su tabu, ostaju na jastuku. Pa rekla bih da nemam iskustva sa nečim što bi bilo žestoko neprijatno, ali ipak imam svoj neki način s kim bih se ja mogla nositi kad bi došla do nekim neprijatnim situacijama. Mislim da za moju karijeru se neće vezivati skandali, ali ako se to dogodi, ja ću to da iskoristim na neki dobar način. Pretraživala sam kako smršati za 5 dana, zbog toga što sam u poslednje vreme jela mnogo hamburgere i sve to. Tražila sam kako zavesti simpatiju. I tražila sam hotel Heritage, to je hotel gde se trenutno nalazimo mi kandidati. Poslednjih 3 četova na Whatsappu, Nina iz produkcije, IDJ Show Top 12 i Ljupka IDJ Show, to je moj tim. To donetim. Neko ko mi je najlepši iz showa, pa ovako, svi muškarci su lepi na svoj način. Imam ja simpatiju, ali mislim da bi bilo pametno da ćutim o tome, da ne kažem ovako javno. Aha, dobro je, pa prelepi su mi blizancima iz Makedonije. Sve je rizik, ali ako ga doneseš ispred sebe sa razumnim razmišljanjem, onda je sve isplatljivo. Nikada zarad karijere ne bih rizikovala moj obraz. Iskreno, u šovu svi smo dobri. Svi smo posebni, ja ih sve volim zbog toga što su originalni, a kad je neko originalan, onda se ne radi o konkurenciju. Tako da, jednostavno, to je ukus fanova. Što se tiče cancel kulture, nemam ništa protiv toga. To je dosta zastupljeno na zapadu, ali još uvek nije došlo kod nas. Ovo je moj Hot ID, vidimo se od nekoj sljedećoj emisiji. Like, share i subscribe.